zašto uvijek ženama stave da imaju izbor? Zašto? Ja ne mogu da izaberem. Evo, sad između ovoga i ovoga oba dva mi se sviđaju. Evo, Ines mi pokazuje ovaj. Koji sad da izaberem? Ajde. Ovaj onda uzimamo paradoks. E, poslije apoteke malo i na parfeme. A Ines, suilaj se odbu. Je znaša paradoks? Ali imaju dva različita maksera. Tražimo paradoks parfem da kupimo. Evo i. Ajde, sami jedan i drugi na ovaj. Evo ako vam je kad je moja čera i zađemo mjesečno u shopping. Ja, ovaj dobar nis. Ja, kako ovaj dobar. Da vidim taj crveni. Ja. Ja ne znam koji ima. Je vais payer par carte. Oui. Merci. Je vous laisse l'autre, il est toujours valable. D'accord. Ah, je me suis trompée. Je peux recommencer? E sad tražimo, pošto smo mi uzeli, stvar ja sam uzela pare, dok sad tražimo El Comandante. Ima jedan ljudi od Yves Saint Laurenta izašao, znači moram sad tražiti od žene da mi ga... da mi ga onaj pokaže. Joj, ovaj dobar je to, drugi je. Da. A vi što ste... Jao, kako je dobar. Uf. Predobar, ali paradoks je bolji, ja? A? Ajmo da vidimo za tato, onaj od Yves Saint Laurent novi, gdje je Ines. Da i njemu taj uzmemo, evo i burburi, a miriše. Ajmo, ajmo, evo ima i Valentino. Izašao novi. Skandal. Ništa, ajmo pitat momka da mi onaj... Evo ga i muški. Joj, ne si muški je dobar. Ali onaj od Yves Saint Laurenta je bolji. Ajmo tražiti od momka da nam onaj... Meni treba jedan gloss. Je li ovo Diorov, jes? Koji? Što je taj? Ali taj trospar, on samo malo ono daje, ovo rosprasto. Da meni ovaj bolji. Ovaj ima nešto unutra rosprasto. Možemo tražiti ovaj rosprasti da nam da. Ja, ali miriše, koji je sad to ima? Sad pomiješala oba dva. Na me ne vidi oba dva da kupimo pa da miješamo. Sad idemo da zamotamo za ljudiš u parke. I neste u. Il est vraiment beau le papier. Moi, ouais, magnifique. Je vais mettre du doré, monsieur. Je vais mettre du rose. Oui, hein. Si maintenant, on ne doit plus faire attention à tout ça. Tout est non-genré. Je veux dire, on femme bientôt. Oui, hein. On va plus s'y trouver. Hein. Non, qui est qui ça, hein. Années, c'est le temps moderne. Hein. Oui, on va dire ça. Hein. Thank you.
Si vous savez me mettre les nouveaux qui sont sortis, comme ça je me fais une idée de ce qu'il y a. Je vais aller voir ce que j'ai là-bas, sinon j'irai vous en chercher. Oui, c'est gentil. C'est pailleté.